Poštovani gledalci, nastavljamo sa jutarnjim programom. Kao što sam najavila, gost u studiju ovog jutra, Borko Đorđević, bivši igrač košarkaškog kluba Pirat. Borko, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Ti gosti iz Španije, pre nekih mjesec dana otprilike si već u Pirotu. Benicarlo, ako se ne varam da se tako izgovara. Ja sam malo pre u najavi rekla, peta liga, ali si ti zadovoljen uslovima. Evo najprej da čujemo kako je u Španiji i kako si se ti snašao. Jeste, reč je o petoj španskoj ligi. Oni su, tim se zove Benicarlo kao što si rekla. Oni su imali cilj da se plasiraju u viši rang, doveli su malo, da kažem, bolje igrače. Ja sam dobio tu ponudu na polu sezone, nisam mogao da odbijem ponudu. Tamo pre mene je bio još jedan dečko iz Srbije koji je bio isto zadovoljen uslovima. On mi je rekao uglavnom sve o tom gradu, o tom klubu. Otišao sam tamo, mogu da kažem da su uslovi bili na visokom nivou što se tiče, iako je reč o petoj ligi, znači ja sam bukvalno prezadovoljan uslovima, prezadovoljan ljudima koji su tamo, dočekali su me lepo, bili prema meni maksimalno korektni. Koja je razlika između španskih klubova i srpskih klubova? Ti si odigrao i u košarkaškom klubu Pirotu, u Dimitrovgradu. A razlike neke nema, atmosfera je, da kažem, u svakom klubu nije ista. Ovdje je drugačije što ja znam srpski jezik, tamo nisam znao španski, ali su oni se trudili da mi govore, da me prevode na engleskom, tako da atmosfera je stvarno bila predivna. Što se tiče klubova, mogu da kažem da su malo bolje finansijski nastrojeni u Španiji nego ovdje, ali to je normalna situacija. Kako si se ti pokazao tamo, da čujemo neki tvoj prosječan skor, kako si se ti predstavio njima tamo, s obzirom na to da planiraš da ostaneš u Španiji? Ja mogu da kažem da sam se predstavio u najboljem mogućem svetlu. Imao sam prosjek u play-offu kad smo igrali 10 poena, 11 skoka, 4 blokade, indeks uspješnosti je 20, tako da ja mislim da nisam mogao bolje. Mislim, uvek može bolje, ali je to stvarno za mene bio možda najbolja igra u karijeri. Zbog čega u Pirotu nije bio ovakav skor? Znamo da je sa minutažom, prosto ti da kažemo, mlađi igrači kubure prosto sa tom minutažom. To je donekle razlog zbog čega si otišao. Evo, iskreni smo prosto i to nije ništa što ne sme da ode u eter, jel' tako? Zbog čega u Pirotu takva situacija, tamo bolje? Pa znate kako, ja mislim da izašao sam iz povrede kolena. Krenuli smo sezonu, onda je došla povreda zgloba, tetive i onda dok se čovjek vrati u formu u koju treba da bude, treba zaista vremena. Mislim da je to vreme bilo baš taman kad sam otišao tamo, bio sam spreman i neko kad igrate na strani, znate da imate podršku vaših i da vas oni bodre, ne mogu da vas vide, ali vas to vuče da dajete sve od sebe, da se dokažete tamo da ipak vide oni da je Srbija zemlja košarke kao što i jeste. Ti si počeo sa treninzima, za tebe nema odmora, sad da si trenutno ovdje, sa kim treniraš, kako idu sada treninzi? S treninzima sam počeo juče, fizičku i kondicionu pripremu radim sa trenerom Urošem Pejčićem i s njim ja mislim da ću i košarkaški deo isto uskoro da krenem. Još treba da se vidi kako će i šta će. Do kada si u Pirotu i koji su dalje planovi? U Pirotu sam do, ja se nadam, sredine avgusta. E sad, zbog reorganizacije lige postoji mogućnost da Benicarlo igra četvrtu ligu. Ja se nadam da će, iskreno da će ući. Ako uđu, ja ću ostati sigurno jer ponovo sviđa mi se mesto i to. Ako ne, ja se nadam da će stići neka druga ponuda, četvrta, pa čak možda i treća liga se nadam da bude sljedeće sezone. S obzirom na to da si bivši košarkaš Pirota, da čujem tvoj neki stav o tome. Mi smo završili sezonu na petom mestu. Kako ti se dopada naš tim igra? Pa, tim Pirota, ja kažem, najbolja atmosfera možda u celoj ligi. Najbolji navijači, pre svega. Što se tiče samog tima, to su momci koji su veoma vredni, veoma dobri, prvo kao ljudi, ostalo kao igrači. Ja sam s njima bio u, mogu da kažem, isto perfektnoj atmosferi i perfektnom odnosu s trenerom isto. Kad sam trebao da odem, oni su, svi su me podržali, i uprava kluba i trener. Niko nije rekao nemoj da ideš ili ostani, svi su, znači, prema meni bili
korektni. Gledao sam svaku utakmicu tamo, pošto mi igramo nedeljom, oni subotom, pa sam iskoristio i tu mogućnost da gledam svaku utakmicu. Stvarno su dali sve od sebe, borili se do zadnjega toma snage i žao mi je što su nesrećno izgubili protiv Novog Pazara. Novi Pazar ušao u viši rang, prosto viša sila, kako se kaže, i tamo naša dva bivša igrača košarkaškog kluba Pirot, Slani i Dušan Filipović. Kakva je upravo ta saradnja, vaša, prijateljski odnosi sa bivšim igračima? Jesi u kontaktu sa nekim? Normalno da sam u kontaktu sam skoro sa svima. Iako nismo u istom timu, mi smo i dalje ostali dobri prijatelji i dobri ljudi. Uvijek kad se vidimo, popijemo piće, pričamo o svemu, tako da stvarno nemam reći o tome. Ti si nekako i možda malo kasno počeo da igraš košarku. Srećom, imaš te predispozicije koje su ti ovako, jel te, Bogom dane. Koji je tvoj neki moto i šta bi preporučio svim mladim košarkašima ili deci koja žele da se bave košarkom? Znamo da je ono da se nikad ne odustaje, ali koji je tvoj recept za uspeh sada, slobodno možemo da kažemo, s obzirom na to da si zaista u Španiji već počeo da gradiš karijeru? Pa dobro, ja sam krenuo relativno kasno, 18 godina, tako da bi preporučio deci da ne slede moj primjer da krenu u 18 godina, nego da krenu 10 ili 12 godina. I potrebno je dosta odricanja, dosta treninga, sve je u treningu, jeste i talenat tu, ali sve zavisi od sebe, koliko si spreman da ideš dalje, da pobediš svaku prepreku koja ti dođe, i rezultati moraju da dođu. Kako je izgledalo to zagrevanje? Evo, verujem da te Piroćanci znaju, živiš u Krupcu, pa na trening i biciklom nekad, pa onda tamo i početni trening, a ti si već istrenirao. Da, ja sam išao dva puta dnevno biciklu, što je meni dosta pomoglo. Ta bicikla je bila isto i stara i baš je bilo interesantno za mene. Ne znam, imao sam preveliku želju da treniram, da to, ali eto, dešavale su i razne nezgode, da kažem, gume, ne znam šta se još, bicikla se nekad pokvari, nešto se završava desi. Završava nekad u nekoj njivi pored. Na pola puta se stale, pa se zove neko da dođe po mene, i onda raznih situacija je bilo. Borko, bit će još prilike svakako da pričamo do sredine avgusta, do kad si u Pirotu. Ja ti u svoje lično ime, u ime televizije Pirot, želim puno uspeha, da nastaviš da slediš svoje snove i da se nekad vratiš u košarkaški klub Pirot, pa da i mi možda uđemo u viši rang. Hvala.